Danas vas vodim na 100-godišnjicu Novosadskog sajma. U ulici Hajduk Veljka 11 u Novom Sadu održavao se Novosadski sajam, odnosno sajam knjiga, Od 18. do 24. marta. koje smo Nidži i ja posetili. Kada jednom uđete na sajam, teško ćete ga napustiti. Kada smo ušli na sajam, nismo zatekli prvo knjige, već predmete koji su bili ručno rađeni i izloženi na ovim štandovima koje vidite ovde. Posebnu pažnju sam posvetio ovim piramidicama koje su inače ručno rađene jer su mi bile jako interesantne. Kao što sam već napomenuo, Novosadski sajam je pre 2 godine proslavio 100-godišnjicu postojanja, potvrđujući svoju ulogu kao najstarija i vodeća sajmska institucija u Srbiji. Iako smo Nidži i ja bili samo na sajmu knjiga, ovaj jubilej obeležen je svečanom akademijom u auli Kongresnog centra Master uz bogati kulturni program. U okviru proslave prikazan je film 100 godina Novosadskog sajma, izvedena je pozorišna predstava 100 godina sajma. Kutak koji se meni najviše dopao, a i Nidži, jeste bio ovaj kutak Dečje biblioteke u Novom Sadu koja je održala radionicu pravljenja novih cvetova radi Uskrsa. Ali da, bilo je jako puno popusta, jako puno. Nidži i ja smo se jako lepo proveli i šaljemo vam pozdrave. Ćao!